Da li su sve nagrade iste ili još uvek postoji određeno radovanje za novu nagradu? Pa ja se radujem. Ja se radujem svakoj nagradi, a pogotovo nekako su mi najdraže one koje dolaze od publike. One su mi nekako najznačajnije, ali ništa manje vredne nisu ni ove nagrade koje dolaze od ljudi koji su u našoj branši, koji se razumeju u to. Konkretno za Čizmaše, za koje smo dobili nagradu Miša Dragičević i ja, je divna stvar zato što to nije nešto što je komercijalno, na prvu loptu. To je pre svega kvalitetan tekst. Kroz karijeru si igrala vrlo, vrlo različite uloge. Naprimer, koju bi sada voljela da igraš? Koju priželjkuješ nekako? Volila bi da radim sa darovitim ljudima, sa ljudima koji imaju hrabrosti da nešto menjaju. Ali ne po svaku cenu da menjaju uzaludno, nego da ima to smisla, to što žele da probaju. Gde god se pojaviš, dobiješ komplimente, da si ti uopšte navikla, da li ti se tako uvek iznenadiš kad ti neko kaže koliko si lepa, zašto tako kada ono, to 100 puta si čuvala? Pa ne doživljavam ja sebe baš to tako, onda, mislim, ne kažem ja da, ne, ja sam sad, nisam svesna kako ja izgledam, ali ne znam, nekako mi uvek bude neprijatno, ne znam kako da odreagujem i onda se, da, zbunim, evo i sad sam se zbunila, ne znam. Još samo jedno pitanje, budući da si ti tako, čini se popustljiva, da li je stvarno tako da si ti prema ćerkama popustljivi ili je Bojan popustljivi? Ja. Ja, iako ja i podviknem, za razliku od njega koji ne viče, ja i kaznim, on ne, ali on je veći autoritet. Ja, meni bude žao i onda padne se u vodu.